Dobar dan, dragi gledalci, dobrodošli u još jednu epizodu. Samo ovoga puta igramo neku novu igricu. Tačnije, započeo sam novi serijal koji se zove jednoepizodni serijal, tačnije Yes. Sa mnom je ovoga puta Rush Killer. Da, i mi igramo Craft Fighter. To je, klikni ovo. To je fora kao Minecraft? Street Fighter sa likovima iz Minecrafta. I baš je ekstra urađeno. Ajde, klikni. Sad ćemo nas dvojica da se odigramo par tuča i onda ću da sa nekim drugim od mojih pomagača odigram par tuča. Da vidimo. Ja ću biti Creeper. Za početak, ja ću da budem svinja. Može, svinja? Može. Lavi. Ajde, može. I gdje ćemo? Čekaj, može. Ajde tu, klik. I idemo, tuča. Creeper. Protiv svinje. Krenuli smo, hop. Komande su jednostavne, samo ima skok i, udarac. Kako me, našao me na... Za malo. A što udara glavom? Pa zašto nema ruke? Svinja! Kako sam. Idemo, hop. Ne! Ne. Kako me ovog dočekaš na tu glavu? Daj vidi jače, svinjatka. Ne! Dobre, svinja moli boga! Svinja! I klanjamo se svinji. Ajde, idemo opet. Još, ajde, na primjer, ja ću sad da budem kostur. Ti budi... kako zove? Zombi. Ajmo. Ali nema Dobermana, vidiš. Nema Dobermana. Ajde, ja ću budem ovaj crni, ovaj je onaj uvenuli kostur iz pakla. Idi u pakao. Tu ćemo si bavimo. Zombi. Idemo. Sada ima ko će pobjedi. A vidio li Duki iz Minecrafta? Idemo. Tup. Za malo. Hop. Gde ćeš ti, bre? Obojice su jaki. Koja će pobediti? Dobre! Smese! Ha. Slavić. Idemo, sad ćemo da vidimo ko će. Čija majka crnu vunu prede. Ne! Čija majka crnu vunu prede? Gde si? Ne, opet si me dočekao. Gdje kako sam to odbacio? Ne! Hop! Hop, ne. Ko će pobediti? Dođu vam da te udarim. My freaking, raspao sam se. Zalembač. Sad ćemo da vidimo. Odlučujuća borba. Ćao. Ajde, idemo još jednu. Ajde, ovoga puta ću... Ja ću ga. Svinja? Nemoj, bili smo svinja. Ajde, budi zombi svinja, budi. Ne, bit ću... Creeper. Bili smo, bio si Creeper. Dobro, bit ću zombi svinja. Ajde, zombi svinja. Ajde da bude ovo. Random, ajde jedna random. Sad. Dobro, nemoj se. Može. Čekaj. Klikni JH. Sad. Ne, to. Sad opet. To. I opet to. Snežni svijet. Pigac. Sad ćemo da vidimo ko će pobjedit. Kad ja stavim ruke preko očiju. Svinja, alo, smiri se, svinja. Svinja!
super napad. Svinja, ninja. Kako si bio svinja? O, svinja ima najveće napade, vidi ovo, pa ja sam skoro mrtav. Opa! No. Nju. Aj, sad idemo. Ua, ne, zaboravio sam, treba skočim. Opa. Preskoči ga slučajno. Haha, pretvorio si se u... Piletinu. Ni piletinu. Ja znam se. U krmenadlu. Villager. Pretvorio si se u krmenadlu. Dobro. Kako se zove, ekstra igrica, hvala što si prisustvovao, da se rukujemo. I dobro, to bi bilo to od Rushy Killera, ja idem sa nekim drugim sada da igram. 3, 4, dobro, ti se pozdravi. Doviđenja. 3, 4, pozdrav sad. I evo nas, sa mnom je ovoga puta... James Bond Beach. Da, i kako se zove, evo, zlupio sam mikrofon, ne veze, ajde krenemo odmah, Ajde. Multiplayer. Team, Ajde, može i to. Ja sam... Hulk. To je zombi. Ja sam iz runde sa Rushom Killerom, ja sam provalio da je svinja najbolja, tako da ću ja da budem svinja. Ja ću da budem nosonja. Nosonja? Ja ću budem lignjuslav. Vidi ovog, skroz desno. Vidi ga. Njega ću. Ajde. Njega ću. Šta je 1, 2, 3? A možda biraš boju. Hoću. A ja ću zelena svinja. Zeleno. I gde ćemo? Ajmo na upitnik. Ajde, upitnik. Eto, pusti. Idemo, Zombie Pigman protiv svinje! Jesi spreman? Bog te mazo. Gdje si pošao? Dođi vamo. Ne, opa! Ajde, dođi vamo da se biješ. Dođi vamo. Ne možeš. Mogu, gledaj se da ovo. Nisi to očekivao! Kako to? Ne! Eto vidiš šta? I klanjamo se svinji. A čekaj, šta je ovdje, šta je u život? Ovo naranđasto. Ne, to ti je super moć koju si sakupio. Kad to sakupiš možeš da bacaš onaj talas koji smo malo prebacili ti i ja. Opa! Ne! I klanjamo se svinji! Nije fair. Hoćeš jedan, aj, evo da bude fair, ti budi svinj. Ne, ja ću da budem ovaj čika koji je sav beo. Kostor, a ja ću budem ovaj čika, obično. Zato sam mogu budem materni, ja mogu da budem Ja ću budem čika u zlatnoj majici, ajde. Čika u zlatnoj majici. Idemo na... Ne, ajde, sneg. Snegić? Snjeguljenje? Snjeguljica, skeleton. On ima strele. Nema, i da, ima strele. Sad si ga najebu. Hahaha, sad ćemo da vidimo. Čekaj. Vidi koliko malo života imam. Pa zato što sam te sad skinuo, jesi normalan? Bog te mazo. Alo? Čekaj, sad ću ti dođem. Ajde, dođi ovamo. Jao! Skinuo sam te! Da vidim kako se radi, on skakuće. Ti si mene 5 puta udario, skinuo mi sve. Pa zato što... Dođi Pero, Žiko. Čekaj, sad ću da te... Ne! Čekaj, a vidiš što su tebi ovi siva srca, meni crvena. Ajde, dođi se biješ ovamo. Ne, strela! Ubit ćeš me.
Ha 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 ha. Ne! Ne. Opa, ne, beži. Evo, neko je stigao. O, pobedio sam te. Ne fair. Dobro, nema veze. Kako se zove to, eto, jesi vidio kako je ekstra igrica, zar nije dobra? Da. Dobro, čekaj, stani! Wow, Facebook novca, odavno nije bilo Facebook novca. Znaš što je to? To ti je kad mi neko upadne u sobu u toku snimanja. Dobro, nebitno, to je bilo to od James Bonda. Ja, Jompša. I ja ću da se vratim uskoro sa novim nekim. Sa novim protivnikom. Da. Samo 3, revanš. 2, 1, idem. I evo me, a sada, koga bih mogao za sljedeću tuču da dovedem ovdje? Pitam se, znam, dovešću Rbov 5000. Samo kažem magične reči, čiribu, čiriba. Kako ti ovdje? Šta je ovdje? Doveo sam te bre da igramo igricu. Dobro. Ajde, krenemo. Šta je ovdje? Ovo ti je Craft Fighter, to ti je mešavina Street Fightera i Minecrafta. Dobro. Pičemo. Možeš sad me vratiš posle kad završimo ovo? Može, naravno. Hvala. Ajde, biraj. Ja sam svinja. Ja sam... Oj. Ne, to je bio... Aj, budi zombi. Uvijem čik. Koji čik? Ovaj čik. Taj. Da. Ajde, može, ajde. A ja ću budem crna svinja. Ti moraš, eto, i idemo. Nemoj da si rasista, ne kaže se crna svinja, nego afroamerikanska svinja. Nemoj da si takav rasista. Ajde bre, ne brini se, ti ćeš se sve jedno klanjati, svinji. Što treba znači? Vidjet ćeš. Ajmo, upakav. Ne. Znači, seljak protiv crne svinje. Kamo si ti zezi? Dobro, idemo. Gde si pošao? Aha, čekaj, ja provalimo kako se radi ovo, čekaj. Aha, na ovo udaraš, to, tako. A kako radimo one fore? Ja, mamu ti tvoju šarenu. Čekaj. Aha, gde si pošao sada? Haha. A vidiš što tamo baguje se, vidiš što ima onaj bijeli pravougonik. Dođi vamo, ne sviđa mi se taj bijeli pravougonik. Daj, nije fair. A, što nije fair? Kako radimo onu foru? Koju foru? Čekaj. Ne mogu ni ja da uradim sada. Idemo! Mrš! I klanjamo se svinji. Uvijek se klanjamo svinji. Nemoj ti mene tu da udaraš, bre. Ne. Šta ćemo sad? Za malo. Ajde dođi ovamo da se tučeš malo, šta ti je? Što bežiš stalno? Mrš, bre! Gledajmo se svinji! Ajde još jedno, ajde idemo na random. Evo, ja ću na random, ti ako hoćeš možeš budu svinji. Ne, random. Ajde, random. Steve protiv zombija. Moraš da, čekaj. To, sad, da moram i ja. Sad hoće. Ajde, moj random set. Zombe protiv Steve. Hi, my name is Steve. Vidi Enderman što me ovako posmatra i posmatra. Enderman! Čekaj, ja sam zaboravio sve. I ovdje se baguje, vidi kako je. Čekaj, stani malo. Ja, promoći sam dugme. Što to radio? Ne možeš više. Nije fair. Samo ja to mogu. Ajde, dođi vamo. Što si tamo? Ne mogu te udarim, mamicu ti! Ne!
Yes! Aj sad. Znači, da li ćeš ti biti prvi koji će me pobedi? Nećeš, naravno. Ovo je napeto, postoje napeto. Malo ti to prokleto. Haha. 2 nokauta. Idemo. To za aperkat. A? To za aperkat, stani. Aper, pa dobro, paper. Paper. Dole paper! Jaaaa! Istrošio sam svu moć. Vidi, nije ni pola srca, ovo je ono malecno pišljivo srce. Hoću još jednom! Ajde, još jednom. Ajde, još jednom. Random. Random, hoćeš random? Da. Ajde. Steven! Tekac! Ajde. I random svet. Pustinja. Da. Ovo je tvoj teren, ja sam ispakao, znaš. Vidi moj zlatni mač. Šta si ti još? Ja sam zombi svinja. Zombi svinja čovek. Member pig! Kako se vraća ono bre? Ne možeš, zato što nemaš dovoljno moći. Mane. Ja ću te uništim. Ne, ja ne. Daj, skači čovječe! O bože. O moj bože. To, preseko sam ti glavu. Yeah. Ne. Nije fair! I have to win! For the good of the world, Mogu se, stani trenutak, samo da vidim šta... on se ovako štiti, okej. Samo sam da vidim kako se ko štiti. Jesi te pogodio? Jesam. Mislim da jesi. Ja sam gledao svoje da izbegnem. Ne! Ajmo sada. Ajmo kad. Pola! Vidi ga! Samo dođeš pod mač i dobro, to bi bilo to. Sad ja ću da te vratim u svojoj kući. Ajde, vidimo se. Dobro, to bi bilo to za ovu epizodu jednoepizodnog serijala. Zahvaljujem se svim pomoćnicima na saradnji i igram neku drugu igru u sljedećoj epizodi. Prijetno!